ti istih umazanih misli. Sve mjesto tvojega okusa, jutro po tebi mi diši. Kompas sve nebo sluša, moja izgubljena duša i žele u svemi u svima. Karneval. Da, 10 godina muzike, velikih hitova i koncerata regionalni slovenački bend Joker Out obeležit će 23. augusta velikim koncertom na Otvorenom u Luci Beograd. A šta je obeležilo njihovu karijeru i šta pripremaju za veliki jubilej, razgovaramo ovog jutra sa pevačom Bojanom Cvjetićaninom i gitaristom Krisom Guštinom. Dobro jutro i hvala vam što ste ovog jutra u emisiji Probudi se. Dobro jutro, hvala što ste nas probudili. Hvala, bilo teško. Pa malo jeste, iskreno. Mi idemo da spavamo u ovo vreme, tako da... Mi završavamo uskoro, tako da. I mi idemo uskoro da spavamo. Eto, vidiš isto. Kada kažemo 10 godina karijere, šta vam prvo padne na pamet? Da li je to muzika, nastupi, prijateljstvo, sve zajedno? Pa ja mislim da je kombinacija svega. Početci, srednja škola, zabava, pa onda malo neka ta tranzicija u profesionalni muzički život. Svašta nešto se izdešavalo. Da, kada radite u bendu, kada stvarate, to je 5 različitih karaktera. Koliko je to zapravo teško uklopiti kroz posao i kroz prijateljstvo i kroz druženje? Dakle, je li to na neki način naporno što možda mi sa druge strane koji smo u publici ne vidimo i ne prepoznajemo i ne znamo možda? Mislim, ponekad jeste, ali na kraju smo uvijek nekako našli neko rješenje za sve zajedno. Ja mislim da je čar u tome da ima svak svoj karakter i da ono pokaže to u muziki i u glazbenom poslu. To nama da nekako prisnost našu. Da, kao veza sa još 4 ljudi. Baš je kompleksno nekad. Polijamorna veza. Pretpostavljam, zato i pitam, da to stvari neku hemiju, ali verovatno nekad nije ni lako, moram. Pa u muzici je svakako i u stvaranju ta neka tenzija koja se kreativno stvara među ljudima isto jako dobar, neko dobro gorivo za kreativu. Tako da i ti neki momenti kad se stvara neko trenje, to je isto jako poželjno u tome što radimo. Jer vas to dodatno inspiriše ponekad da napravite još nešto, možda izađete iz nečega, nekih okvira do koje ste do tada bili? Ja mislim da sigurno. Uvijek želiš da se nadgradiš, možda nekome dokažeš da možeš nešto što ne veruju da možeš i tako. I koliko često, na primjer, ako dođe do nekih razmirica, vam se to dešavalo često za ovih 10 godina ili ste toliko kao jedno da je to redak slučaj? Mislim, svaki put kad si u studiju, svaki put kad se stvara, naravno, 5 ljudi, 5 mišljenja. Nekad su skladna, nekad nisu, ali mi smo bukvalno kao u nekom bratskom odnosu gde je jedino što je bitno je da se kaže istina i pošto niko ne izlazi iz nekog lošeg mentalnog prostora kad da svoje mišljenje, sve probleme možemo rešiti i kao što sam rekao, na kraju to postane gorivo za stvaranje. Tako i kod nas isto imali. Ono što ste vi svakako za ovih 10 godina, prvih 10 godina, mogu slobodno tako da kažem, izgradili, jeste ta autentičnost koju publika prepoznaje, energija, ali i taj sakadelički rok koji se zove. Šta je on zapravo, šta je ključna odrednica tog roka kako bismo približili nekome ko možda nije čuo za to? Pa to smo mi, ali u stvari to smo uzeli iz filma Austin Powers. Ako ste ikad gledali, nekako nam se jako dopala energija od Austina Powersa i inače od glumca Mikea Myersa koji ga glumi. I rekli smo, mi želimo sa našom muzikom probuditi u ljudima neke osjećaje kao što on sa svojom glumom u nas. Tako da zato smo odabrali ime Shagadelic Rock'n'Roll i nadamo se da ljudi to na koncertima osjećaju. Deluje da publika vrlo to dobro osjeća i dakle, prvih 10 godina namjerno, zato što verujem da ćete trajati i da baš to stvara sa ove druge strane naše gdje smo mi, potpuno neku novu energiju. Da, mislim, ljudi su onako malo nekad alergični na te žanrove, na definicije žanra. I onda ako smo mi stvorili svoj žanar, niko ne može da nam kaže to nije to, jer smo samo mi to. Tako da to što mi radimo, to je taj žanar. Dobro rešenje. Je li promenio vaš zvuk i što kažete i žanr tokom ovih 10 godina? Pa jeste. Slušajući prvi album, drugi album i treći album,
Vidi se nekako kako smo odrastali, kako smo doživljavali u životu neke nove situacije, pa se tako muzika isto menjala, ali u samom koru ja mislim da je vrlo jasno da izlazi iz nas petorice koji imamo svako svoj nekako muzički identitet koji ostavljamo uvek u svakoj pesmi. Ali da, ima tu nekih, recimo da, izleta, onako. Da se upoređuju često i sa Beatlesima, vam to godi, vam stvara pritisak. Godi vam u stvari sigurno, ali pretpostavljam da je stvara i pritisak. Pa ja mislim da ne stvara pritisak jako nam godi, ali kao što je Bojan već spomenuo juče kad smo im bili na nekoj televiziji, da možda je to uspoređenje malo preterano, mislim, Beatlesi Malo ipak su mnogo, bili malo mnogo, a Beatlesi su ipak bili veliki svetski bend, ali svakako usporedba sa njima je velika čast i nadamo se da će još u budućnosti onako biti. Da. Doživjeli smo neke elemente koji recimo da liče na taj moment Beatlemanije, pogotovo kad smo završili sa Eurosongom, kad smo počeli sa nekako, recimo, i europskom karijerom. Da. Tad smo prvi put doživjeli neke te momente fanova koji čekaju po 24 sata ispred koncertne hale da bi ušli u prve redove, potpisivanje, tetoviranje naših lica na telo i tako. Tako da to su neke stvari koje su ono kao... God ih prija, definitivno. Pa lepo je. I kad kažete fanovi, ko su oni koji vas slušaju? Da li je to mlađa publika, nešto starije, ima svih? Pa ima svih. Mi dosta pratimo demografiju. Najviše imamo ženskog pola. Što je logično. Da, ja mislim da je to logično. Ali nekako imamo, mislim da oficijalne statistike između 65 za žene i 35% za muškarce ili 70-30, zavisi od države do države. A iskreno imamo dosta starije publike. Mislim da je najveća rupa u publici između 37 i 45 godina. Oni slušaju Beatlese, verovatno. Oni slušaju Beatlese, a onda iznad 45 godina, u stvari tamo iznad 60 opet mnogo, pogotovo u Sloveniji. Zanimljivo je to, amplitude koje postoje. A kako to vidite? Ili imate negde neki razlog zašto to prosto postoji ili... Pa ja mislim da ako slušaju unuci moraju i baka i deda da slušaju, tako da su prisiljeni u to. I mi smo dosta cool za milenice. Da, milenice su ono kao ne, to nije okej. Dobar je to prosek, sviđa mi se to bake, deke i unuci. Kako bi mi tako neki slučaj. Apsolutno. Liči, dosta sliče. Nismo novi rock žanr stvorili, ali vidjet ćemo perspektive pred nama. A kako to funkcioniše, recimo, na prostoru bivše Jugoslavije, regiona, kako god to nazvali? Dakle, vi ste očigledno davno prevazišli, rekao bih, okvire Slovenije, pomenuli ste i evropsku tu karijeru, ali u regionu, verujem da je to sad sve od praktično, pa od Ljubljane, pa verujem sve do Severne Makedonije, da je to jedan zapravo prostor koji vas sluša bez obzira na godine. Da, jeste, ali pre što smo nekako mi posle Eurovizije uspeli u regionu, nije dugo bilo slovenačkog benda koji se je probio u ovaj prostor, tako da nama je jako velika čast što nam je uspelo i to sa više manje pesmama na slovenačkom. Naravno imamo i nekoliko pesmama na srpskom, ali dugo se nije dogodilo da bi balkanska publika, inače ex-Jugos publika, nekako pjevala slovenačke tekstove, tako da ja mislim da je to jako dobar znak za budućnost slovenačkog nekako muzičkog, ne znam, kulturnog toka na Balkanu. Ja mislim da... Nedostajalo je to realno u decenijama i ranije, čini se da... Tako da nadamo se da će i posle nas biti još neki slovenački izvođači koji će svirati na Balkanu. Globalizacija uspeva. Krećemo od nas, da? Vi ste pokretači. I za kraj, osim naravno Slovenije, često ste gosti i u Beogradu. Evo sad 23. augusta u Luci Beograd imate koncert. Šta spremate za beogradsku publiku? Pa evo, 23. augusta sviramo svoj najveći koncert, solo koncert u Beogradu do sada, na Open Air u Luci. I jako se radujemo, pošto Open Air koncerti uvijek stvaraju neku posebnu atmosferu. Ja mislim da ćemo napraviti neki zatvoreni krug, onako, ljubavi i dobre energije. I sa publikom stvoriti jedno veče koje ćemo, pamtiti samo oni koji ćemo biti tamo. To mislim da je i bit koncerta, da se stvaraju neke memorije koje su neponovljive. I to je više manje to. Mi dolazimo puni pozitivnog elana, baš smo dobro uigrani, dobro super sviramo.
Top smo band. Da, definitivno. Nastavite, Slavo, nastavite. Tako da ništa, ako ljudi žele da se druže s nama i da stvaramo nešto što još nikad nije postojalo i nikad više neće, onda su dobrodošli da dođu na taj koncert. Da, pa dobro. Pratit ćemo svakako to stvaranje uživo ovde u Beogradu. Za sada vam hvala. Malo ćemo da poslušamo tonsku probu, ako mogu tako da kažem, pred taj nastup. Preview za nas. Da, preview, blagi jedan. Tako da ostanite za sada tu, da i mi malo uživamo u tim tonovima i hvala vam što ste bili gosti naših jutarnjih programa. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije. Ajmo uspeli smo još jedno jutro da privedemo kraju. I to zajedno. I to zajedno, da. Dobro, možda je ovo početak. Svaki dan je mala šansa za novi uspeh. Apsolutno. Sutra nastavljamo na isto mesto od 7 časova, samo će početak sigurno emisije proteći u znaku moje koleginice Emilije Gojković. Možda ću se pridružiti u nekom trenutku. Konačno da i ja se priključim tebi, da ti pomogne malo. Ja bih hvalila. Da će se to dogoditi. Za sada, eto, dakle, sutra od 7 časova ponosno sa vama budi se Emilija Gojković, ostanite uz program Televizije Nova i da uživamo zajedno u zvucima ovog Joker Auta divnog benda. Prijetan dan. Prijetan dan. Stolicu primakni, ruku mi dotakni, noćas ti si moja muza, ja u ritmu tvoga bluza ću da plešem bez prestanka. Soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe, baš i ja koji nisam verovao da za nekim bit ću lud. Za tebe, kao u pesmama i filmovima ljubavnim, sadit ću svud. Samo se okreni, baci pogled prema meni, preći će tišina sama, kilometre među nama, dok jednom srce otkuca, soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe, baš i ja koji nisam verovao da za nekim bit ću lud. Za tebe, kao u pesmama i filmovima ljubavnim, sad iću svud. Dobro jutro.